Ja ću da podsjetim na ono o čemu ste i vi izveštavali kao i ostali mediji. Mi smo od 18. maja obnovili gradski i prigradski saobraćaj uz redukovanje red vožnje i uz poštovanje svih preporuka vlade i Republičkog kriznog štaba. U skladu s tim smo dogovorili sa prevoznicima koji obavljaju prevoz da zbog navedenih preporuka koriste samo autobuse koji imaju dvoje vrata, znači jedna vrata za ulaz, jedna vrata za izlaz. Obzirom da oni nisu imali dovoljno autobusa, konkretno ovde smo doneli odluku da za početak ljudi iz Izvora koriste kružnu liniju, kao što je nekada ranije bilo. Obzirom da su se sada javili ovi problemi o kojima pričamo, mi smo se sa prevoznikom dogovorili, održali sastanak, on je obezbedio adekvatno vozilo i od ponedeljka se ponovo pusta linija Pirot-Birilovac-Izvor, tako da će ljudi u Izvoru imati prevoz kao i ranije po redu vožnje koji će prevoznik već da istakne. Mi smo i juče sa ljudima iz mesne zajednice imali par razgovori i dali jedno obaveštenje da prosto ljudi u selu budu obavešteni da od ponedeljka ovaj problem više neće biti aktualan, odnosno da ćemo imati tu liniju koja će pokrivati prevoz za njih. Znači, prevashodno se radi o svim radničkim, takozvanim radničkim polascima, a bit će tu i polazaka između, tako da će sasvim dovoljan broj polazaka biti da zadovolje sve njihove potrebe. Opet koristim priliku da kažem, da ponovim u stvari da su svi putnici u obavezi da nose maske i rukavice prilikom korišćenja gradskog prevoza, da se pridržavaju uputstava o kojima smo već pisali, znači raspored sedanja, odnosno stajanja u autobusu, a sve u cilju sprečavanja širenja ove zaraze.